veče vam želim, poštovani gledaoci. U ovom 172. ciklusu TV Slagalicu upoznat ćete Marka Kadijevića i Damjana Macuru. Oni su naši novi takmičari, sjajni momci i ja verujem da će ostvariti veliki broj poena. Ovo je njihov prvi susret. Pa evo, kao što sam rekla, prvi dolazak u TV Slagalicu. Tako, Marko, dobroveče. Prvi utisci za sada. Obično pričamo na kraju, ali ajte da vidimo ako ste relaksirani. Drugačije nego na televiziji, da, za sada je sve okej. Meni je drago da imate taj osmah. Nekako me to uverava da ste dovoljno opušteni da možete da date sve od sebe. Vidjet ćemo, da. Ono što je važno da vas gledalci upoznaju, vi ste menadžer informacijonih tehnologija. Tako je. Ponosni tata jednog malog dečaka. Tako je. Lepo, pa boga mi svašta ste lepo stigli za 35 godina. Dobro, neka bude još i neka titula u Slagalici, ali vidjet ćemo. To zavisi od vašeg protivnika. Hvala na lepom želju. Sve najbolje vam želim, do reče da me ne želim i vama. Evo da krenemo odmah od biografije. Novinar po struci, kolega, radite u jednoj televiziji, Kurir televiziji, bavite se informativom i bavite se polumaratonom. To je vrlo interesantno. Kakvi su vam rezultati za sada? Pa za sad sam izašao 3 puta, jednom ispod 2 sata, što je, da kažem, u tom nekom svetu dobar rezultat za nekog ko je prosto rekreativno se time bavi. Što je sljedeći cilj? Sljedeći cilj je maraton. Se pripremate polako? Pa polako sam krenuo. Dobro, zanimljive stvari. Kako su vaši utisci? Mislim, ovo da vama studio nije nepoznat. Pa da, nije nepoznat za toliko, ali svakako da sam srećan što sam ovdje. Drago mi je da je tako. Mnogo poena želim vama. Hvala. Hoće biti bolji, vidjet ćemo. A evo, Marko i Damjan počinju svoje nadmetanje od igre čiji je naziv Slagalica. I znate već kako to ide. Pogledat ćemo prva slova koje će odabrati Marko. A Marko, to će biti koja slova? Sad ćemo da vidimo. Stop, stop. S A. Stop. L. Stop. U. L. E. P. Stop. O. K. Stop, stop. U. N. Vreme. Kakav je početak, Marko, odnosno koliko je slovo prvo reči? Samo 5. 5 ovog puta. Damjane, kod vas? 7. Izvolite. Okultna. Dobro, vaša reč glasi? Slep. Edo vidimo koju ćemo prihvatiti. Damjanovu reč, naša je ukalupljen, oprostite, ukalupljenost i sadrži maksimalnih 12 slova. Dobro, da vidimo sada vaše slovo, Damjane. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. N. Nj. Stop. E. P. Stop. Stop. Iž. Stop. Kt. Stop. Ol. Stop. Stop. Uk. Vreme. U prvoj reči je bilo 7 slova, a u drugoj, Damjane? Samo 6. Ovoga puta 6. Kod vas, Marko? 7, probat ću 7. Izvolite. Okultni. Okultni? Dobro, vaš je? Kupole. Dobro. Okultni. I prihvatamo fino. Naše je pokleknuti i sadrži 10 slova.
Dobro, jednak broj poena nakon prve igre, ali tek počnemo igru Moj broj. Najprej vidimo broj, Marko, izvolite. Stop, stop, stop. 411, stop, da vidimo stop. Ostale vaše brojeve. Stop, stop. To su 9, 6, stop. 6, 7, stop. 10, 75. Vreme. Odlično. Prekidamo vreme, vidim da ste već završili prevremeno. Da vas pitam, ali okej, možemo? Da, možemo, možemo, super. Dobro, evo, pisali smo tačan broj u oba polja, pa Marko, da vidimo kako glasi vaš postupak. 6 puta 7 puta 10, minus 9. Odlično, to je to. Tu je novih 10 poena. Da vidimo da li će biti neke razlike u postupku. Pa to je to, manje više isto. Dobro, da vidimo sada vaš broj. Damjane, izvolite. Stop, stop, stop. 805. Stop. A, brojeve koje imate na raspolaganju su ovi. 5, 2, 9, 5, 10, 100. Vreme. Šta kažete? Saglasni obojica? Sjajno. Odlično. I ovoga puta prekidamo vreme, što znači da ste obojice došli do ovog odabranog broja. A da vidimo vaš postupak, Damjane. 100 puta, otvorena zagrada, 10 minus 2, zatvorena zagrada, plus 5. Vi ste osvojili 10 poena, dakle i dalje rezultat izjednačen. Evo, kompjuter kaže isto što i vi, tako da odmah prelazimo na našu narednu igru. I ove već prve dve igre nas uveravaju da, boga mi, jednake su snage na obe strane, ali ima još dovoljno igara. Prva od njih je korak po korak i evo kako je sada počinjemo. Etimološki verovatno ima veze s mostom. Šta kažete? Dalje. A vi, Damjane? Stub. Ne, da vidimo drugi. Ima svoju Madonu. Pokušajte sada. Balet. Ne. Pedro. Treći korak glasi ovako. Ima svoj klub. Šanse za 17. Inter. Ne. Dalje. Ima manjeg imenjaka u jugozapadnoj Francuskoj. Šta kažete? Ajde da probam Olimpik. Ne. Lijan. Ne. U tom gradu je film s Colinom Farrellom. Izvolite. Briž. Briž, tako je, odlično. Mi ćemo otvoriti preostala dva i onda pročitati i objašnjenje. To je šesti najmnogoljudniji grad Belgije i na početku je prideva Brižan. Madona iz Briža ili Madona s detetom se smatra jedinom Michelangelovom skulpturom koja je napustila Peninsko poluostrvo tokom njegovog života i na to smo mislili u koraku broj 2. Klub Briž je jedan od najuspešnijih fudbalskih timova Belgije, a film U Brižu, poznati i kao Gangsteri na odmoru, je objašnjenje koraka broj 5. Dobro, to je nismo jednostavno osvojili, to je ovako fin rezultat. Ali vidimo koliko će biti kod vas. Počinjemo ovako, Damjane. Može da bude nova. Godina. Ne. Marko? Super. Da vidimo drugi korak. Na filmu se za nju vodi bitka. Gvineja. Ne. Galaksija. Otvorit ćemo naredni. Starogrčki je naziv ostrva Santorini. Šta kažete sad, Damjane? Dalje. Dalje. Dobro, evo i četvrtog. Može ići uz formiranje. Vlada. Ne. Ličnost. Evo i novog koraka. U SI sistemu je prefiks sa 12 nula. Jezgro. Ne. Dalje. U rimskoj mitologiji je boginja zemlje. Venera. Ne.
dalje. I evo poslednjeg. To je treće lice jednine prezenta glagola terati. Tera. E, tako je, tako je. Evo i zašto. Terra Nova, na latinskom nova zemlja, je između ostalog portugalski naziv za Newfoundland, kao i modni brend. Animirani film Bitka za Teru ili Bitka za planetu Teru je objašnjenje koraka broj 2. Terraformiranje je hipotetički proces prilagođavanja drugih nebeskih tela za ljudski život, po kom je nazvana i igra na tabli terraformiranje Marsa. I na to smo mislili u koraku broj 4. E sada već postoji jedna zaista mala razlika u poenima, ali tek smo na početku skočka. Kako glasi vaša prva kombinacija, Marko? Zvezda, zvezda, karo, karo. Da vidimo drugu. Herc, herc, pik, pik. E, ovde već ima pogodak, i to tri. Pik, herc, herc, tre. I dalje tri, ali nisu adekvatno raspoređeni. Herc, pik, skočko, herc. Ovoga puta imate dva pogođena simbola. Herc, pik, tref, pik. Jesu tačni simboli, imate dovoljno vremena za tačan raspored. Tref, pik, pik, herc. E, to je to, fino. Evo, upisujemo novih 10 poena. Damjan je sada na potezu, pa da vidimo vašu prvu kombinaciju. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena, od kojih jedan na tačnom mestu. Skočko, herc, herc, skočko. Ovoga puta jedan. Skočko, tref, zvezda, zvezda. I dalje jedan, samo ne na adekvatnom mestu. Tref, karo, tref, karo. Dva ovoga puta. Jedan jeste dobro raspoređen. Tri trefa, skočko. Nema promene u ovoj kombinaciji. Tref, skočko, pik, pik. Samo dva simbola. Marko, ovo je vaša šansa za pet, izvolite. Ajde, prvom, tref, herc, pik, tref. Da, upravo tako glasi tačna kombinacija. Evo, mi smo pisali ovih pet poena. Idemo dalje. Bavit ćemo se geografijom u prvom delu naših spojnica i to evo na koji način. Marko, u jednoj koloni imate gradove od 4 slova, u drugoj koloni države od 4 slova, pa napravite tačan spoj. Lima. Peru. Lome. Togo. Đene. Čile. Suva. Fidži. Akra. Gana. Lasa. Čile. Kufa. Oman. Ibri. Čile. Jazd. Čile. Ilota. Čile. Dobro, Damjan ima posla za vas. Đene. Kina. Lasa. Kina. Kufa. Irak. Ibri. Iran. I Jazd. Iran. Dobro. Evo, dva ste prepustili nama. Da vidimo gde je Đene u državi Mali i Ibri u Omanu. Dobro, fino. Evo šta je vaš zadatak, Damjane, da povežete dela sa stambenim objektom ili njegovim delom u nazivu sa piscima. Ježeva kućica. Branko Ćopić. Kuća sećanja i zaborava. Filip David. Prokleta avlija. Ivo Andrić. Svadba u kupatilu. Đorđe Basani. Tavan. Đorđe Basani. Bernardijeva soba. Henrik Ibsen. Vrt Finci Kontinijevih. Đorđe Basani. Lutkina kuća.
John Le Carré. Soba s pogledom. Henrik Ibsen. I Ruska kuća. Slobodan Tišma. Dobro. Marko, počinjemo. Svadba u Kupatilu? John Le Carré. Sljedeće delo je Tavan. John Le Carré. Bernardijeva soba. John Le Carré. Lutkina kuća ili Nora. John Le Carré. Soba s pogledom. John Le Carré. I Ruska kuća. John Le Carré. Dobro, evo mi počinjemo od dela Svadba u Kupatilu, koje je napisao Milorad Pavić, zatim tu je delo Tavan, autor je Živojin Pavlović, Bernardijeva soba, Slobodan Tišma, Lutkina kuća Elinora, Henrik Ibsen i Soba s pogledom, Edward Morgan Forster. Svi znamo da u našoj igri Ko zna zna postoji 10 pitanja i da oni zaista pružuju priliku za veliki broj poena, čak 100. Koliko će ih osvojiti Marko i Damjan, vidjet ćemo. Počinjemo od ovog pitanja. U kojoj se državi Brisbane i Perth, treći i četvrti grad po broju stanovnika? To će nam reći Damjan. Australija. Odlično. Otvaramo sada drugo pitanje, ono glasi ovako. Ko glumi Baku Milevu u domaćoj TV seriji Radio Mileva? Damjane? Olga Odanović. Upravo tako. Evo i trećeg. Koja je najređa od 8 osnovnih krvnih grupa kod ljudi prisutna kod oko 1% svetske populacije? Marko, izvolite. AB negativ. Upravo tako, fino. Evo i četvrtog pitanja. Kraj kog grada se tradicionalno početkom septembra održavaju ljubičevske konjičke igre? Damjane? Požarevac. Odlično. Stigli smo i do petog. Ko je 1974. godine postao američki predsjednik nakon ostavke Richarda Nixona, prve takve ostavke u istoriji? Damjan, izvolite. Gerald Ford. Dali ste ovoga puta tačan odgovor. Evo koju nas oblast vodi šesto pitanje. Koji naš pesnik je napisao prkosnu pesmu Vaše ruto poli i Voleo sam devojku iz grada? Damjane, njegovo ime? Dobrica Erić. Upravo tako. Novo pitanje je pred nama. Potres od 2,3 stepena Richtera zabeležen je na koncertu koje američke pevačice ličnosti 2023. godine u izboru magazina Time. Brži ste, Marko? Da nije Miley Cyrus. Nije, vi kažete? Taylor Swift. Upravo tako, to je ona. Preostala su nam tri pitanja. Koja evropska država na zastavi plave pozadine ima žuti trougao i 9 belih zvezda, od kojih se 7 vidi u celosti? To je Bosna i Hercegovina. Da vidimo sada pretposlednje. Prva srpska opera autora Stanislava Biničkog zove se Na proplanku, na uranku ili na rastanku. Šta kažete, Marko? Na uranku. Odlično. I evo nam poslednjeg pitanja, 10. po redu. Cruzeiro, Corinthians, Cuiaba i Coritiba nastupali su 2023. godine u seriji A, najvišem futbolskom rangu koje države? Marko? Brazil. To je tačan odgovor. I na početku poslednje igre zaista je mala razlika u poenima. Asocijacije mogu dosta toga promeniti ili neće, vidjet ćemo. Izvolite, Marko, kako počnete? Rad? Banjac. Ne. A3. Dozvola? Knjižica. Ne. Marko? B4. 100? Da nije pod A građevina. Ne. A2. Ton? Pod B, apsolutno. Ne. Novo polje? B3. Korner? Pod A proba. Tako je. Pod B futbol. I ovu kolonu ste rešili, dajte nam konačno. Dalje. Idemo dalje. V4. 2. Konačno stativa. Ne. Marko? V3. Sunce. Dalje. V2. Ronjenje.
konačno gol? Ne. Marko, otvorite polje. V1. Gas? Po 2 maska. Ne. G1. Pruće? Pod G snop. Ne. G4. Bicikl? Dalje. G3. Prodavnica? Dalje. Ostalo još sam ovo. G2. Veš? Korpa pod G. Rešili ste i ovu kolonu. Kako glasi konačno? Samo brzo, Marko. Ne znam, dalje. Probite vi. Da mi je brzo. Balon. Rešenje kolone V je helijum. Smeše s helijumom se koriste u ronjenju na velikim dubinama. Helijum je nazvan po grčkoj reči za sunce, čiji je drugi najzastupljeniji element nakon vodonika, a atomski broj mu je 2. I kad je reč o ovim objašnjenjima, evo, najpre i objašnjenja za kolonu A. Tu smo mislili na tonsku probu, probnu dozvolu i probni rad. Zašto balon? Jer postoji izraz probni balon, balon kao objekat u kom se igra fudbal, balon s helijumom i korpa balona za letenje. 2 poena razlike. To može da zvuči kao pritisak, ali nemojte. Otvorite bolje. G4. Mrak? Film. Ne. Marko? G3. Inženjer? Dalje. Idemo dalje. V4. Krem? Pod V, društvo. Tako je. Konačno, ugovor. Ne. Marko? G2. Lekar? Ajde, probam konačno sloj. Ne. B4. Maslina? Pod B, grana, grančica. Odlično, rešili ste i ovu kolonu. Konačno, privreda. Bravo, Damjane, bravo, tako je, konačno je privreda, jer ministar, grana, društvo i komora dovode do ovog poena i to evo na koji način. Postoji ministar privrede, zatim grana privrede, privredno društvo i privredna komora. Damjan Macura je pobedio večeras jer je osvojio 126 poena, dok je Marko Kadijević sakupio 94 poena. Boga mi, prva pa teška partija. Onako, jel, odličan protivnik, pa onako nekako, jel, neizvesno. Kakav je vaš utisak? Pa mislim, jako u početku, jako sam loše počeo, ali na kraju sam uspeo da se koliko toliko izvadim iz gubitka kojom sam bio. Fokus. Da, ali ima naravno i druga, tako da... Da, ima i druga, tačno. Na pol vremenu smo. Pa ne, videli smo otpor, jasno je šta će biti sutra uveče. Dobro, Marko, sad je tačka za rekapitulaciju. Pa ništa, nema predaje. Drugi deo kviza mora da prođe bolje, vidjet ćemo. Da, vidjet ćemo šta će taj novi susret doneti sutra kako Marku, tako i Damjanu. Kratak podsjetnik na naš redovan termin. To je prvi program Radio Televizije Srbije, početak 19 časova. Vidimo se tada i ja vam želim svako dobro.